Dobar dan. Borna Rastović. Izvolite. Čemo da fucking he has a follow me. E, samo jedna stvar. Dosta ljudi, sad ste me razljutili. Prošli video komentirali, sramota, youtuber ne zna engleski. Prva stvar, ja razumijem engleski, ali ne znam ga baš jako priče. Druga stvar, ja nisam ni u školu išao, sam se igrao, imao sam pravo djetinjstvo, kuži, zato ne znam. Pa imala sam ja pravo djetinjstvo. Ja nisam, dobro, mislim, ja mislim da su... Ajmo, neki kod. Vratar. Glupa, ne glupi. Ima kog doma? Mi smo mali maška. Tu su doma, možda komša tu doma. Jel komša doma? To je Nedim, jel? Ne. Jeste mi nije. Ne znam da... Sam mladje ga zove. Mi tražimo Petra, svinja Petra Luciana. Džumbus. Update, zbog Borna smo fulali kat. Zbog ovog tu gospodina. Bok mi je. Bye. Šta imaš za reć? Zaljubio sam se. Ispričaj se. Zanimljiv čovjek. Da, bravo. Petra više, a gleda ovaj video, nema me više zvat nikad. Ajmo ponoviti radnju, čekaj. Ne, a brže malo. Ajde, dobro. A jebote, nismo ni stigli. Da, slažem. Dobar dan. Kako ste? Dobar dan, družino. Sad gledali dokumentarac o ovom zemljakima. Okej, nisu žabe. E, nisu žabe, ovaj put bili i bilo jako zanimljivo, sve je zaspao. Za idiota. You looking nice. Thank you, now idemo snimit video. Daj se se ovdje mrakače, kako ćemo uzeti? Imi glakose. Može? Ej, Gips, nikad se ovdje vrnašći nazad na moj kanal. Danas imam jedno jako... Čekaj, tračamo video, smo kafini. Iskreni smo, ali ne radimo drame. Može? Da. Danas smo u ovom videu, ovdje je Svenki, ovdje je Petra, ovdje je Luciano i ovdje je osam rastate. Želim naglasiti da se mi tek spremamo za vanka i da to niko od nas nije dovršen. Jedna znači. Snimamo ovaj video čisto zato što pretpostavljam da ćete nas sve pitat kako je bilo na BTF-u, što mislim o njemu i da li nam je tu super. A niko nije mogao. Da. I onda smo odlučili snimiti ovaj zajednički video gdje ćete sve čut. Tako da, ajmo prvo ovak neke subjektivno mišljenje kako nam je bilo ovih 2-3 dana. Znači ja pojem. Aj. Aj, red. Aj, raz. Aj. Nemojte se ljutit na me. Dobro. Nikom. A bilo dobro, kaj luk. Nije stvarno je bilo dobro, a za kaj te znam? Sve općenito. Sve općenito. Da. Društvo 10, nismo... Džumbus ekipa, društvo bi bili zajedno. Džumbus ekipa, općenito. Cijela ekipa ovdje 10. Organizacija 6. Objasni. Pa bok te mazu, znači poanta BTF-a je da svako izađe na tu neku binu i da osjeti tu čar, kao da kažem, mislim, za mene. Ne samo BTF-a, nek svih tih skupova. Ali se desilo se to da prozivanja youtubera su bila Nika Pavićić ipa, samo Petra. Svenki, a iza 300 ljudi, znači... Ja nisam ni uspjela izaći na binu. Zove nekog, na početku on dođe na pravi, on dođe na red, kuš. Bili smo skuksani backstage-u, nismo stigli trčat kao prvo. Nije se uopće čulo kad, meni su samo izgurali, nisam znali da li sam bila prozvana. Smetalo je to što nismo dobili to neko veselje i bolet, što je najbitnije kad izlaziš. Ajde, Luci. Ovo mi je prvi BTF do sada. Ne znam, meni je najgore, ja sam nekako to očekiva i ne znam kako. I sad kuriš što sam god očekiva, dobio sam... Da, više priča. Kuriš, više sam... Nemoj, to baš ne mogu, bilo je toliko priča kao će meni biti, ono, dobre, loše strane i sve. I na kraju kad pogledam, bilo je stvarno dobro. A organizacija, to, ono, boli me brige, ako je njihova greška, oni na greškama uče, meni isko ne zanima, sam svoje došao, obavija, zabavija se, tako da tu je na njima, kužiš, to, njihove stvari, ali meni iskreno, za prvi BTF mi je bilo stvarno i dobro, i ekipa, upoznao sam drage ljude, neke, super! Dobro, Petra. Pa ja sam ovdje odpravo ideje, pa je ovo je... Mene oduševi alkohol u Srbiji, jako je jeftin. Family friendly. Ne, to nije, sve mi je rekao, tako je. Uglavnom, ja sam od prvog BTF-a ovdje i onda kada usporedim organizaciju prvog BTF-a i ovog zadnjeg BTF-a, bolje mi je bilo na prvom BTF-u. Znači zapustili ste se. Malo je to, ali općenito ovako... Puno je ljudi. Puno je ljudi i meni je... Čudno to što ne znam 80% novih youtubera,
znamo se svi stari, ali dobro, mi ja sam mislila, ja sam se družila sa Džumsom, a i naravno sa nekim srpskim youtuberima koje znam. Što se tiče društva, meni je bilo fenomenalno, stvarno smo se provali, vidjela sam neke ljude koje nisam jako, jako dugo vidjela i zbližila sam se s nekim ljudima, na primjer, za koje nisam mislila da bi se zbližila. I sve u svemu, BTF od 1 do 5 ove godine ja ću mu dati 3. Eba, nismo osim. Za organizaciju, ali za ovako društvo 5. A ti si dao 6, jel da? Ja sam ti reći da je organizacija ista sam kada su nebitni ljudi na BTF, realno. Stari, pa ovo je Balkan Tube Fest za youtubere, a ne za neke ono... Kako da, kažem, bilo je dosta. Dosta ljudi koji ne snima, ono, ne znam, na, ne znam, kroz prste, ono, progledaju dobe akreditacije, prekveze, kako da to kažem. I fakat dosta, ja, evo, 60% ljudi ja ne poznam. I onda mi koji stvarno snimamo, koji smo stvarno to zaslužili, ne dobimo taj neki, kako da kažem, tipa sam to spomenuo za... Da, spomenuo sam to izlaženje na Bima. Znači, sve sam to pošeremeti zbog ljudi koji stvarno tu ne da ne zaslužu, svako zaslužuje te neke stvari, jel? Koji tu onak još ne treba. A dobro. Mislim, možda ću ja dobit hejta sad, sorry kad sam... Ne, ali svi govorim... Možda ću ja dobit hejta, ali evo, svi youtuberi se 100% slažu se sam. Samo kad sam to malo sad... Direktno rekao. Da. Dobro. Evo, moje mišljenje, moje isto prvi BTF, meni je bio najbolje prvu večer, bio sam rajska ptica. Letio je po sobi, letio na glavu. I ginuo sam, znači glas mi je uginuo kako mi je bilo dobro. I dobro, ta organizacija više valja, ja sam zadovoljan zato što je bio prvi BTF i eto, meni sve da, super. Prvi su najbolji. Da, gore mi je bilo super, bila super ekipa, a sad ovo je ostao, ono, nije toliko briga. Bilo je dobra ocjena. Ocjena po meni, ja kažem, ja za prvi BTF. Ajde, društvo i organizacija. Društvo 5, naravno, a ja organizacija 4. Mi smo imali danas generalni program to što smo bili na kraju programa, to je s rasporeda, kraju dana. I onda... Ne, mene ja sam se sitio. Mene ne bila samo jedna stvar. Znači, nama se samo reći ta proba odgodila, odišla u susjed, rekli su u redu, može se proba ujutro. Onda nam je bus kasnija i onda kad smo došli na probu i probavali, guralo nas, ajde, završite. Da, i to me nervirao, eto. A dobro, to su neke manje sitnice. Da, da, ali kuriš, ono, to je sva organizacija. Ako idemo ranije, moramo otići ranije. A ne može se organizirati kada 150 youtubera dođe u jedan hotel, ajte pokupi se jedno. Imali smo generalni problem s busom, jer uvijek se čekalo, uvijek se kasnilo i sve. A to nije organizacija, to je tu koji kasa. To je super. Da, ako nemaš respekt prema ljudi koji ti dovode plaćati put i sve, onda šta ti sad imaš mora pravi. Znači, čuo se naše mišljenje. Po meni je zaključak previše ljudi. Da, da. Rak, bolje da nas bude ono, tipa 100 koji stvarno smo youtuberi, kuš neko ono sad nas je bilo 300. Generalni problem je što nas je previše. Sve sam pozdravio, fakat sam sa svima bio normalni, ja ne znam nekaj. Ne, ja realno nemam, ja mislim brojke, da on će zaslužen bio ovdje, ali hvala Bogu zbog džubu s organizacije, ja sam ovdje. To da vjerojatno neki koji stvarno žele doć, nisu mogli doć, ja sam došao ti kažem, meni bilo super. Dobro, vi radite kuši, ti i Svenki radite. Da, dobro znam, dobro, ja sam mislio da mene niko neće ni znat, ali ljudi su znali, tako je super. Sve je bilo super. Uglavnom, zaključak svega ovoga, BTF je bio dobar. Još jedan zaključak, beogradska publika je jako lijepa. Ljubav za beogradsku publiku. Ne beogradsku, samo cijelu Srbiju. Sve. Cijeli Balkan, sve i ove gore. Bilo je dosta Hrvata koji su došli ovdje samo zbog nas. Bilo je iz Vukovara. Tako da, eto, ljudi, volimo vas sve, hvala vam što ste došli, jer prvenstveno mi ne bi bili tu da vas nema, jer, eto, vi ste radili vas. Ja čekam totalni džubus. No, čekat ćemo se. Još moram to preživjeti. Još jedna rajska ptica. To je bilo to od nas. Pišite dolje u komentare kako vam se vama sviđa, ako ste bili na BTF-u, šta vi mislite o tome. Mi sad idemo sred do kraja i onda malo... Idemo na after. Jer nam je zadnji dan. I zaslužili smo. Koliko tražimo lajkova? Ako ovaj video dođe do 15.000 lajkova, snijemo neki mukbang gdje svi ako sedimo i pričamo samo o svim temama koje vas zanimaju. Evo ga, 15.000 lajkova. Za nekim kanal ja ne snimam, ja ne urečujem. 15.000 lajkova i gledamo se opet, to je to od nas ekipa. Ćao, budite dobri. Dumbus ekipa sa Eurotripa.